Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Dragan Gagi Jovanović. Zabavlja vas Ana Štajduhar sa bendom. Sada, naš čovek u rukavicama, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Kako ste, štrajite se, dobro? Reci što nam je dobar posao, sediš zatvoren kod kuće 6 dana i onda 7. dan ga... Svi u studio. Dobro, drago mi da vas vidim u tolikom broju. Tako da... Ako ste spremni, možemo da počnemo. Pre nego što krenemo, veliki pozdrav moje publici koja sedi kod kuće i čeka da ponovo budemo zajedno. Ovi dobri ljudi koji sede ovde na ovim stolicama. Inače, nadam se da ste svi dobro, da ste zdravi. Ljubimo vas odavde. To jest, bacamo vam lakat odavde. Bernie Eccleston postaje otac u 90. godini. Šta nam to govori? Da mu je neko jebao ženu. Šaćiri 5 godina nije imao devojku. Možda mu krene sad kad nosi masku. Zanimljiva je činjenica. Građani sve teže razaznaju da li krizni štab saopštava nove mere ili zadaju Instagram izazov. Kada dobijemo po 100 evra od države, moći ćemo sve da potrošimo na kilogram limuna. Viagra ne može da se koristi za podizanje testa umesto kvasca. Nije bitno kako ministar Nedimović zna. Lik koji smatra da je 5G mreža uzrok koronavirusa je uglavnom onaj lik koji smatra da će samo jednim klikom doći do produženja penisa za samo 7 dana. Pinkovi reporteri moraju da imaju više zaštitne opreme nego zdravstveni radnici, jer njih ljudi više žele da pljunu. Potpuni spektakl da ovi svi reporteri Pinka i drugih nacionalnih frekvencija imaju svu opremu, a da zdravstveni radnici još uvijek nemaju. To jasno govori šta nam je prioritet u ovom društvu. Dekica od 92 godine uzeo stvar u svoje ruke. Ruke se tresu, milina, milina. Zbog nepoštovanja mera zaštite uhapšeni su Mitar Mirić, Mile Kitić i Đani. Dakle, pritvorska jedinica ko štad hale u srećna vremena. Štad hale Vijena, idemo. Fali samo Vojan Nedeljković da vodi program. Kompanija Jura nastavlja proizvodnju. Radnici će pelene sada nositi i na ustima. Virus mutirao, sad i životinje mogu da se zaraze koronom. A Đuka bi ubeđen da je bezbedan. Jadan čovjek, sve mu se sručilo na glavu. Američki ambasador u Srbiji kaže, Sjedinjene Američke Države uskoro dostavljaju Srbiji 6000 kompleta za testiranje na koronavirus. Sad mi ništa nije jasno. Za razliku od Srbije, Sjedinjene Američke Države nemaju dovoljno testova na koronavirus. O, RTS, kako vam nikada nećemo zaboraviti ove dane. Meteorolozi najavljaju čekana smena oblaka i sunca. Pa makar neka smena je. Da. Smeni se u zube ne gleda. Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 10. april 2030. godinu. Željko Mitrović, dobitnik je Nobelove nagrade za fiziku jer je pronašao frekvenciju pomoću koje je ubio i poslednji atom kulture u jednom narodu. Kako tvrdi, koristio isključivo nacionalnu frekvenciju.
Međunarodna kinološka federacija prihvatila je zahtev Kinološkog društva Srbije da se kao nova rasa uvrsti srpski trpni pas. Ova rasa razvila se tokom koronavirus krize u Srbiji i glavna karakteristika je da ovi psi mogu da izdrže danima, a da ne vrše nuždu. Konačno uhapšen Srbin koji je punih 10 godina namerno širio koronavirus kako bi Pornhub Premium duže bio otključan. TV Prva pokreće novi humoristički program, Late Night Show veče sa Branimirom Nestorovićem. Poznati komičar zabavljaće vas svakog petka u 22 sata svojim prepoznatljivim humorom i sjajnim gostima. Đorđe David napunio je i drugu arenu za redom sa svojom pričom kako sam zapatio COVID-19. U prodaji su karte za treći nastup. Gledali ste vesti koje će biti. Šta je sa Kragnovac? Kao, svi sedimo gajbe i niko se ne sređuje, šta? Pa vidi, Anči, kako je lepa kolutka. Znam li sad da je Ana došla gola, na primjer? Keba kaže da se oni ukućeni tokom korone stalno druže, pevaju i snimaju. Mada, Snajka se snimala i pre korone. Sanja Marinković i Ognjen Amidžić na Twitteru podržali formulu smrtnosti Željka Mitrovića. Realno, san svakog šefa laboratorije je da mu miševi aplaudiraju. To je to. Đole Đogani snima film o svojoj porodici, mada realno bolje da to režira Kusturica. Lepa Brena kaže da se pre 30 godina aktivno družila sa glumcem Nikolom Simićem. Pa dobro, tad su oboje imali tesnu kožu. Ne znam da li sam rekao da Đole Đogani snima film. Sigurno neki naučni fantastiko. Imam jednu važnu objavu. Organizacija Catalyst Balkans je aktivirala SMS broj putem kojeg građani mogu podržati borbu protiv posledica koronavirusa. I od 8. aprila mogu poslati SMS poruku na 7300 po ceni od 200 dinara sa PDV-om. SMS poruka mora sadržati bar jedan karakter. Pored toga, Catalyst je formirao i platformu covid19.donacije.rs, pa podržite ovo, ispratite o čemu se radi. Dobra je akcija. Mi gledamo horoskop. Horoskop. Bik. Posao. Danas vam je tokom video poziva pas skočio u krilo, što ne bi bilo tako loše da u tom trenutku niste bili na WC šolji. Zdravlje. Možda jednog dana i prestane zabrana izlaska iz kuće i onda će morati da vas iznesu viljuškarom. Ljubav. Brak se uglavnom sastoji od izvinjavanja za nešto jako smešno što ste rekli na račun vaše supruge. Blizanci. Posao. Imate novi hobi. Tokom konferencijskih poziva preskačate delove reči, pa kolege misle da je loša veza. Zdravlje. Toliko jedete da u vama bukvalno nema mesta za virus. Ljubav. Supruga i vi ste odlučili da ipak ne želite da imate decu. Planirate da im to kažete večeras. Ovo je dobro. Na ovu se čak i Anči nasmijala. Sram ti bilo, onako slatko decu bi izbacilo. A? Da, stvarno. Nečeg zanimljivog što je podelila sa nama. Ugasite svetle kamere, molim se. Pevačica Pink pobedila koronu i poslala poruku da država treba da sluša lekare. Znači, ipak je moguće da Pink pošalje neku dobru poruku. Pratio sam region. U Crnoj Gori obolelo više od 200 ljudi. Još malo pa pola. Da. Britanski premijer primljen je u bolnicu, sada kažem, Borisa Johnsona. Orlando Bloom i Katy Perry dobiju devojčicu. Znači, tek će da bude Katy Perry, ovo Katy Perry, ono. Kidamo ovo, 402, kidamo ovo. Ne, ozbiljno, majke. Moja učiteljica je ponosna na mene. Isto ovo sam radio 83. I četvrti. Po majke mi dve godine sam dominirao ozbiljno. 84. sam imao prvi nastup. Da, da, bio sam kao, kako se to danas kaže, pripadnik albanske nacionalne manjine.
Da, da, tad smo to imali reč za to koje je mogla se koristiti. I kao pripadnik albanske nacionalne manjine, tako i obučen sam i izašao, imao sam neki stand-up od 10 minuta kako utovarujem ugalj, nikome ne pušta. Neka tužna priča, nije bedno. Moja mama bila odušenjena, ona je sedela u zadnjem redu, tada je radila u Skupštini grada. Mislim da je bila član partije, bila... Preznojavala se jadno, ali dobro. Danas je skroz drugačije, danas mama sedi, nije član partije i preznojava se i dalje. Šta je uradio šef kineskog ekspertskog tima u Srbiji? Pa ako je pravi šef, spremio je neku kung pao piletinu. Doktor Kon svira i peva, dok Nestorović samo svira. Inače, jeste pratili malo njegovo pojavljivanje? Da je imao jednu neviđenu izjavu kao evo kako da tokom epidemije smanjite kilažu. Idite po televizijama i serite. To je sigurica. Inače, Nestorović je rekao, napisao sam gomilu knjiga i radova, a odjednom sam postao debili kreten. Znamo, brate, gledali smo. Počinje dezinfekcija stambenih zgrada na Voždovcu. Bane najposljed. Kao što znate, jedina emisija na Balkanu koju ekskluzivno možete gledati Dnevnik malog Aleka, star 40-ta godina, je ova emisija i ova televizija. I zato sada Dnevnik malog Aleka. Dobar dan. Pratite Dnevnik. Dragi dnevniče, još uvek traje onaj raspust i svi su u kućama osim mene. Ja moram da obiđem drugare iz razreda i vidim da li će ponovo glasati za mene da budem predsednik odeljenske zajednice. To mi je jako važno. Zvao me je juče drugar Žeks. Kaže da je smislio kako da se leči grip. Tako što će povezati gramofon i fen za kosu. Izgleda da je ponovo udisao tempere. 6. aprila me je Goran Vesić iz 5.2 zvao na neku žurku. Pričao je na nemačkom, a u pozadini se čula pesma Lili Marlene. Čudno se zabavlja Goran. Da. Veliki naslov u novinama. Posle Đilasa i Boško Obradović izgubio kompas. Još čedi igla da otkaže i ode sve u majčinu. Teška su vremena. Goran Vesić je 6. aprila odlučio da oboji Beograd u boje Nemačke. Da oda malu počast jedinima koji su ovaj grad uspeli da razvale više nego on. Vest Ana Brnabić pokazala zbog čega je predsednik Vučić poludeo. Znači i ona primetila. Ja kažem da je malo... Se malo obrati pažnja, se malo stvarno centriraj. Kancelariju Tomislava Nikolića smo platili 1,4 miliona evra da ne radi ništa. Dajte ljudi da platimo i Vučiću da ne radi ništa. Predsednik Vučić je rekao da će ako treba on sesti u avion i otići po respiratore. Nemojte, brinite ništa, sve je pod kontrolom. Slavica Đukić-Dejanović dala savet protiv panike. Nadam se Vučiću. No, bez obzira na sve, lako je meni da ovde stojim i teram šegu kada mi je to omogućio najveći sin naših naroda i narodnosti, najbolji čovek koji je hodao ovom planetom, najpošteniji, najčestitiji, sa najljepšim usnama. Žurnal. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio da će se plate u Evropi drastično smanjivati. Ali mi nismo u Evropi zahvaljujući tebi. Hvala ti, dragi predsedniče. Predsednik Srbije je rekao, nikada nisam bežao od odgovornosti. Nisam bežao od besa građana. Za sve postoji prvi put, dragi predsedniče. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio, niko nije lud da muči ljude. Ali ti, predsedniče, nisi niko.
biser nedelje. Sve je teže napraviti rubriku Biser nedelje, to jest izabrati samo tri stvari koje treba tu da se nađu, zato što je konkurencija zaista žestoka. Razni ljudi rade razne stvari, pametni ljudi rade pametne stvari, a budale vazda prave gluposti. To nas dovodi do trećeg mesta pod A. Dakle, da vidimo jedan naslov. 6. april je u pitanju podrška Nemačkoj. Večeras je Beograd svetle u bojama zastave ove države u znak solidarnosti. Dakle, zašto je ovo problematično? Problematično je zato što je 6. april, pobogu. Ja sam za to da se podrži Nemačka, ja sam za to da se imaju potpuno normalni odnosi, ja sam za to da se priznaju tuđe žrtve, svi gresi i tako dalje. Ali zašto, pobogu, 6. april? Zbog čega? Dakle, to je najveće razaranje u istoriji Beograda, početak Drugog svjetskog rata za nas. Ne postoji nijedan jedini razlog da baš 6. aprila podržavamo Nemačku. To je jednako idiotski, kao kad bi neko doveo Šredera na dan bombardovanja Srbije u Beograd da se obrati Beograđanima. Eto, bukvalno, znači, to je taj nivo ludila. I sad, pošto smo manje više svi mi ovo govorili na društvenim mrežama i pobunili se i zaista je svakoga pogodilo bez obzira koju stranku podržavate, onda je naravno došlo do brže smene jer naravno Goran Vesić nije toliko glup kao što izgleda, pa se brzo to sve promenilo i da vidimo dnevna naslovna strana, simboli Beograda večeras u bojama srpske zastave. Dakle, ujutru smo podržavali Nemačku, a već uveče smo podržali Srbiju jer je gospodin, jeli gore pomenuti, shvatio da možda baš i nije pametno da podržava Nemačku na dan bombardovanja. Vremena su teška, nikome nije lako. Poslednje što nam treba je da vi dodatno zagorčavate ove dane u kojima se nalazimo, posebno Goran Vesić. Držite ga negde zaključenog, topla preporuka. Na drugom mestu jedna od izjava iz akcionog serijala našeg predsednika, nikad se nije dogodilo, sanjao sam ovo, želim da bude .com, mesto broj 2. Bude li problema sa dovoženjem respiratora, sam ću da sednem u avion i da odem da vadim iz našeg magacina pa da vidim ko će da me spreče da se vratim sa tim respiratorima. Kako mislite sami da sednem? Evo sad vam ja to obećavam. U vladin avion? Ne u vladin, nego u Air Srbijin avion. Dobro. U Air Srbijin avion lepo sednem, odem tamo gde mi imamo respiratore i počnem da ih unosim u naš avion. Pa da vidim ko će da me spreče da ih unesem. Neće da ga spreči niko jer bi ljudi bili u fuzonu. Brate, ko zna šta ovo ima? Brate, ne pipaj ga. Znači, pusti ga, neka radi. Čak i Olivera Jovićević bila u fuzonu. Kako sami sednete u avion? I onda kad je on objasnio, dobro. Dole kuca SMS, ovaj nije normalan. Kao, znaš. Izbavite me odavde. Ali za slučaj da ste sumnjali u mentalno zdravlje, imamo mesto broj 1. U pitanju je jedan od najspektakularnijih tweetova čoveka koji nema Twitter i ne zna šta je to. Došao sam ovde da pomognem pobedi života u Novom Pazaru, kao što ću u narednim danima da budem i u Ćupriji, Valjevu, Nišu, Kragujevcu i širom Srbije. Hashtag, ostani kod kuće. Ja ću da obiđem 19 gradova. Hashtag ostani kod kuće. Znači, ja sad ne znam, majke mile, mnogo je teško. Osim kao da mi neko ono, otima hleb iz usta, ne znam šta bih rekao, stvarno. Ali znači, prvo nije dobro da predsednik krši zabranu kretanja, da predsednik kad ode negde, vi odete negde, ima 6 ljudi oko vas, trljate rame o rame. Pa kakvu poruku šaljete ljudima? Šta je s vama? Ne možete kažete ljudima, ostanite kod kuće i da pričate kako ćete obiđete 10 gradova. Bukvalno postoji jedna stvar, samo jedna korisna koju biste mogli da uradite, gospodine predsjedniče. Ostanite kod kuće. Imam sjajnog gosta večera sa nama, Tornički vrač i posle njega Gagi Jovanović za 3 sekunde ovde. Moj prvi gost večeras je neko ko je ozbiljno zaintrigirao celu Srbiju. Srbija je na najpozitivniji mogući način uzdrmana vrhunskim mantrama ovog čuvenog vrača sa Tornika. Kako je došao na ideju da napravi ove mantre, gde je iscrpeo energiju koju će uložiti u njih kako bi lečile sve koji ih izgovaraju, saznaćemo nakon što pogledamo ovaj video. Pozivam vas da obavezno pogledate sada vrača sa Tornika, ovo će zauvek promeniti vaš život. Dobar dan, ljudski rode. Nadam se da ste svi ili uglavnom svi kod vaših kuća, u vašim stanovima ili
na nekim toplim mestima, izolovani i u karantinu. Sigurno razmišljate o tome kako biste i na koji način mogli da pomognete čovečanstvu u ovakvim uslovima, sedeći kod kuće. Ja verujem da ste do sada shvatili da su neke mračne sile poslale čini na našu dragu nam planetu. E sad, zasluženo ili nezasluženo, to ne znam. U stvari znamo, ali nećemo sad o tome, pošto to nije tema naših razgovora trenutno. Dakle, ukoliko želite da pomognete da se skinu ove čini, ja imam jednu vrađbinu koju možete da upotrebljavate svakodnevno i koja ne traje dugo, a verovatno znači mnogo. Dakle, potreban vam je jedan globus i sredstvo za dezinfekciju. Znači, može da bude u gelu, a može da bude i 70% alkohol. Mi ćemo uzeti ovaj gel i istisnućemo sadržinu iz njega na ruku, a zatim početi da mažemo po ovim područjima koja su zaražena i na koje su bačene čini. Za vreme mazanja ovih površina dezinfekcionim sredstavima veoma je važno da izgovarate sve vreme iš korona, iš korona. Iš korona, a moguće je govoriti, na primer, i ćao viruse, ćao, ćao. Ali iš korona se do sada pokazalo kao veoma delotvorno. Potrebno je namazati one delove koji su najugroženiji sa najviše ovoga dezinfekcionog sredstva. Ja sad tražim te najugroženije delove, ali svejedno mislim da smo već sada dosta dovoljno pokrili od naše. Ovaj video ima i svoj nastavak. Drugu epizodu ćete videti nakon što upoznate mog večerašnjeg gosta, a to je čuveni vrač sa Tornika. Gostom vrače, dobar dan, dobrodošli u moju emisiju. Kako ste? Dobar dan, evo, dobro je. Kako mora? Ja bih po nebu rekao da ste na Torniku. Jeste još uvek tamo? Jesmo, jesmo. Ovde smo, čuvamo ovaj deo, pa i jedan deo planete samim tim. Potpuno je neverovatno kakvu pažnju su izazvale vaše mantre i kako nekako uvek u srpskom narodu u teškim vremenima izroni neko ko će da spasiti nečim što je bilo tako očigledno pre krize, a nikoga nije primetio osim vas. Da li je to neki božji dar koji imate, talenat, kako ste došli uopšte na ideju da radite ove mantre? A da vam kažem, moji glavni savjetnici su Breza, Jela, Bor, Cveće i tako. Tako da na ovom mestu mi je lako bilo da brzo dođem do načina kako da skidamo čini sa ove grozne situacije i neke opasne situacije koja nas je obuzela u ovim vremenima. Ja znam da je Breza najemotivnija. Da li je plakala možda kad je sve ovo krenulo? Breza moja ne plače, jer smo se to dogovorili prvog dana kad sam došao ovde. Ja ne volim suze. Samo radosnici. Da. Tako da, svi smo tu i evo, borimo se, što bi se reklo, bez borbe. Jer najbolja pobeda u borbi je pobeda bez borbe.
To je pobeda kad protivnik shvati da smo mnogo jaki i onda se on povuče. Odustane prosto. Pa on odustane kad vidi koliko smo jaki. On kaže, ma nećemo s ovima da se kačimo i onda odustane. I najbolje je tako da ne moramo da sada se borimo. Kad nam nije vreme. Da, te borbe je stvarno i previše u poslednje vekovima. Da, malo smo iscrpljeni, ja bih rekao. Pa jeste. Da probamo bez borbe i sa verom u sebe. Kako vam se čini situacija u gradovima? Da li imate neki savet za ljude koji nisu u prirodi, koji su zarobljeni u svojim soliterima u carstvima betona? Naravno da pratim sve to i jako mi je žao i hoću da izrazim saučešće svim porodicama preminulih, da poželim oporavak svim onima koji su zaraženi. Najbolje je da se sedi kući tamo po gradovima. Ako već morate da izađete, a mora nešto čovjek da uzme sebi za hranu i tako, onda je najbolje da koristite jednu novu metodiku koju sam usavršio ovde isto ovih dana, to je pre 5 minuta. A koju, recite? To je, znači, najbitnije da se čuvate ljudi koji mnogo pričaju. Ova epidemija je kapljična i najviše se tako i prenosi. Znači, izbegavajte ljude koji mnogo pričaju. Nemojte ni vi puno da pričate. Ako već morate da izađete na ulicu, dok uzimate vazduh, radite neku katu iz karatea. Znači, to može da bude i obična kata za žuti pojas, Heinshoda. Heinshoda, da. Znači, Heinshoda kad uzimate vazduh. Znači, evo, pokazat ću vam kako to izgleda. I kad završite, onda vazduh ispuštajte samo kroz jednu cevčicu na usnama koju napravite i u smeru ka podlozi. Znači... I nemojte pričati, nema razloga, dovoljne su oči, oči sve govore. Tako je, da. Moramo u sopstvenim dubinama da pronađemo adekvatnu emociju. Šta mislite, šta priroda pokušava da nam poruči sa ovim virusom? Da li je vezano uopšte ovo za naš odnos sa prirodom? Ona je ljuta što smo se odaljili od nje i ona nam sada, ja mislim, šalje neko upozorenje da ne bi trebalo da je ostavljamo, jer to je naša majka. I trebalo bi da je se što više u budućnosti držimo i da je čuvamo. Ovo je kao ono da nam rodi batu ili seku još. Ali meni ovo liči kao na ono kad hoćeš, ne daj Bože, da ostaviš ženu, pa ti ona iseče fotografije i polomi ploče. I sad ti tu imaš trenutak da se vratiš i predomisliš. Da li ti to ima neke sličnosti? Nemam pojma. Joj, Ivane, gubiš mi se nešto. Dobro, teška su vremena, ali nisam razumeo. Pa kažem, nekako, ovo mi deluje kao ona faza kad se posvađaš sa ženom i onda žena uzme i seče sve zajedničke fotografije ili uzme i polomi ti ploče. Ali ti još uvijek imaš šansu da se vratiš i izviniš i nastaviš dalje. Aha, znači ti si prirodu povezao sa ženom. Dobro, naravno. Ne znamo to. Mi ne znamo koliko smo zgrešili. Mi ne znamo da li je ovo upozorenje ili je ovo kraj. Da. To ne možemo znati. To ćemo saznati. Mi samo nam ostaje da se nadamo. Ja moram da ti kažem zbog čega sam povezao sa ženom. Zato što mi majka nikad ovako nešto ne bi uradila, znaš. Tako da sam mislio, mora biti da je žena, znaš.
Čekaj, kad smo kod toga da te pitam, dobio sam pisma gledalaca kada su čuli da će Veliki vrač biti u emisiji. A, pošto većina ljudi je u samoizolaciji sa svojim suprugama i sa porodicom, da li možda postoji neka mantra koja pomaže da se ti teški dani preguraju malo lakše? To nije mantra. To je onako, kako bih vam rekao, ja sam ovde već odavno počeo da treniram izolaciju. Ja treniram nekih 10 godina ovde tu izolaciju i ne mogu reći da mi nije pomogla. Upoznao sam divne književnike, upoznao sam sebe pre svega. Mislim da sam upoznao, nisam još sasvim, ali uspeo sam da se ispričam i sa sobom i sa tim nekim divnim drugarima da se družim i i naravno svakojake stvari koje smo eto želeli, a nismo imali vremena, sada smo dobili tu priliku, pa onda možemo na taj način da to gledamo kao neku nagradu možda. Možda je ovo nagrada, možda ko to zna. Moguće, pa da, da. Da, vidjet ćemo na kraju priče u stvari šta je bilo. Da li je bila kazna, nagrada ili opomena. To ćemo tek na kraju da shvatimo. Jest, ja tako mislim. Ako bude bio bolji svet, da, ali bez obzira, onda će biti nagrada. Da, ali bez obzira da li nam ovo dolazi od žene ili od majke, mi imamo obavezu da čuvamo sada prirodu. Ja bih sada pustio drugi video tvoj sa drugom mantrom koja je izuzetno značajna, ako si saglasan, pa da onda nastavimo razgovor kada publika to bude videla. Slažem se. Hvala, Gosan Vrače. Pogledajte drugu mantru. Izvinjavamo se za malo da isklizne planeta, ali sve će biti u redu. Ona je sada u sigurnim rukama. Ja sam hteo da ipak namažemo alkoholom, ali snimatelj ne voli taj miris, pa smo onda koristili gel. Dakle, namazali smo sve površine koje su ugrožene, mora i okeane ne morate premazivati jer tamo ovaj virus ne može da se zapati. Što se Antarktika tiče, tamo isto nećemo gubiti suviše ovog dezinfekcionog sredstva zbog štednje, a i zbog toga što još uvijek nismo sigurni da ovaj kontinent postoji. Dakle, kada smo ovo sve lepo namazali i ponavljali iš korona, čao viruse, čao covide, čibe covide se isto dobro pokazalo, čibe covide, čibe, onda je potrebno da polako počnete da planetu okrećete. Za vreme okretanja planete potrebno je da govorite iskreno i sa puno želje, ljubav, dostojanstvo, solidarnost, plemenitost, dobrota, poštenje, pravda, ljubav. Na kraju sve lepo promućkati i otpevati Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, tada. Ostanite kući ili kod kuće. Tu u dvorištu. Hakuna Matata. Podsjetio si me na Maksoviziju sa tim Hakuna Matata. Čibe COVID-e je jedan delotvoran slogan. Već nekoliko dana masovno se govori po Srbiji i daje ozbiljno dobre rezultate.
Šta je sledeći korak? Svi veliki ljudi kroz istoriju kada pronađu lek za neku situaciju, prosto ne prestaju. Smišljaju dalje lekove i pomažu ljudima. Da li je to vaš put, gospodin Vrače, nakon svega ovoga? Pa evo, ja sam kao sledeći korak pokušajima da skinem čini, izveo mog ljubimca planetu. Dođi. Evo, ja sam izveo mog ljubimca. Bravo, jao što je sladak. Jese, on je, mnogo ga volim i volim, jer u stvari i volim to. Eto, za danas sam mislio da bi bilo dobro da izvedem planetu na sunce i na svež vazduh. Jer ne znam kako za druge planete, ali za našu planetu je stvarno jako važno i najvažnije sunce i čist vazduh. Tako da sam, eto, za danas to smislio i mislim da će biti dovoljno da opet je naravno potrebno okretati našu planetu i nadam se da je u pravom smeru sada, ali dobro, i ponavljati reči kao što su ljubav i tako, dobrota, sve ono što smo rekli. Video sam tamo da ste ponavljali i dostojanstvo, poštenje. Da li ste sigurni da to može da nam pomogne u ovim vremenima? To će veoma da nam pomogne. Sve te neke reči su u toj velikoj reči ljubav. Da. Znate, samo je vrlo bitno da planetu ne okrećete prebrzo. Da. Jer onda ako se planeta prebrzo okreće, mogu da poispadaju sve neprirodne stvari sa nje. Znate? To bi bila velika greota. Da. Ali eto, ako sunce i svež vazduh pomažu, da li možda onda da preporučimo penzionerima da što dalje kroz prozor gurnu glavu i da je okreću u jednom smeru, ne bi li se malo oporavili i ne bi li upili malo sunce i vazduha i svega? Pa ja ne znam kakav je sada vazduh po gradovima. Nešto nije bio tamo naročito. Pa vidi se još uvek. Još uvek nije. Još uvek se vidi vazduh, da. Da. Penzioneri imaju priliku, koliko ja znam, rano jutro da imaju kakvu takvu dozu čistog vazduha. E sad ne znam sunca da li mogu da dobiju tako rano, ali... Pa znaš šta, ali imaju samo jednom nedeljno. Ja mislim, za ove ostale dane, oni ostalim danima nemaju to pravo da izađu. Pa sam mislio, ko živi iznad šestog sprata, recimo, zgodno je da se nagne kroz prozor da malo upije vazduha i sunca. Da se ne naginje suviše, naravno, i tako. Znate, ono, u vozu što je pisalo nih kao zlene, ni tako. Da. E pericoloso sporgersi. Jesi, i bio je, da. Dobro, gospodine Vrače, ja sam hteo da vam se zahvalim za ove mantre. Narodu to mnogo znači. Reakcije su bile veoma pozitivne kada su ljudi čuli da ćemo uspeti da vas imamo u današnjoj emisiji. Nastavite sa radom. Vaš rad, vaša duša, vaša ljubav treba da se prenese na sve nas kako bismo izašli iz ovih teških vremena što manje oštećeni, ako mogu tako da kažem. Pa evo, primetili ste da poslednjih godina, čak i decenija, ta reč ljubav onako zvuči pase i demode i nekako patetično. I nekako smo je izbegavali i tako. I srećan sam što je počela da se vraća. I sve srećan sam što su ljudi postali svesni važnosti njene. Ali se pojavila još jedna reč koja isto odzvanja u poslednje vreme. Ona se zove disciplina. Znate, ja bih voleo da posle svega ovoga ta disciplina nije loša, ali neka bude u ljubavi. Znate? Da.
volim te se ne govori, nego se radi. Da. E, to je disciplina. Onda ću ja iskoristiti priliku sada, pošto je vreme za reklame i posle reklama nam dolazi naš poznati glumac, jedan Dragan Gagi Jovanović, ne znam da li ga znate, jedan sjajan tip, da ovde završimo razgovor i da pozovemo građane Srbije da prihvate ljubav i da je žive svakoga dana u njenom najširem i najopštijem mogućem značenju. Pa, ajde, važi, ali ja ne znam da će Dragan moći da dođe. Pa, vidjet ću, ja ću da ga pozovem, pa ćemo da vidimo šta sad, ako ne može, ne može. On spava po ceo dan. Čuo sam ja svašta o njemu, pričala mi njegova žena Branka, ali to sad nema veze. Ajde, nije to sada tema. Gospodine Vrače, mnogo vam hvala. Čuvajte planetu, čuvajte Tornik i čuvajte svojeg ljubimca, ljubimicu. Samo ljubav. Doviđenja. Bio ovo naš čuveni gost, veliki vrač sa Tornika. Idemo na kratku pauzu za reklame. Zabavlja vas bend Ane Štajduhar. Peva vam Ana Štajduhar. Ostanite sa nama. Dragan Gagi Jovanović. Gagi, čao, dobar dan. Da živimo kao da živimo poslednje dane, tako bi lepo bilo, onda bi se opet radovali život. Najbolja promena bila to da ljudi prekinu da glume, ako im to nije posao već. Potpuno te razumem, da, potpuno te razumem. Ja mislim se ti nećeš vraćati odatle kad sve ovo prođe. Ja mogu samo ovde da se vraćam. Željko Mitrović je čarobni vizir. Imaš to kao za varenje, rekao daj da varimo. Da li je ova Brnabić kao uvek znala ili eksperimentisala na koleđu? Siguran sam da ste još uvek pod utiskom od velikog vrača sa Tornika, ali i moj sledeći sagovornik nije loš sa nama, naš čuveni glumac, naš dragi prijatelj i uvek dobro došao u ovoj emisiji, Dragan Gagi Jovanović. Gagi, čao, dobar dan. Dobar dan, samo navesim frizuru. Mnogo ti je lepa frizura. Strašno mi se sviđa frizura, baš je dobro. Od spavanja. Bogu hvala. Kaži ti meni, jesi ti čuo za ovog vrača što je bio gost kod mene? Da li si video njegove mantre i da li ih koristiš? Pa, budalaštine. Znaš, i sam u ovakim teškim vremenima uvek se pojavljuju taki neki koji sve znaju. Jeste, onaj neki Alan Čumak svoje vremeno, sećaš se? Jeste, javlja mu se kao nešto. Jeste, baš se njemu javilo, od svih ljudi njemu se javilo. Da te pitam nešto, postavit ću ti jedno, tri, četiri pitanja, neću mnogo, zato što znam da organski ne podnosiš TV emisije i gostovanje u istima. Znači, prvo pitanje koje ću ti postavim, da li je sve u redu u Londonu, pretpostavljam da ste redovno na vezi sa čerkom, kakva je situacija tamo, kako je ona, je li dobro? Jeste, to je sve u redu, ona je tamo sada nastavila to svoje školovanje putem ovih modernih tehnologija i tako. Ni oni sami ne znaju kako će sad to da se izorganizuju, da se ta škola završi. Naravno, dobro je, ovo je jedini put kad imam poštovanje prema ovim stvarčicama, zato što mogu da vidim svoje dete svaki dan i da se ispričamo i da se malo našalimo i tako da probamo da se bodrimo. I tako, dobra je ona, ona ima tamo divne prijatelje i čuvaju je i paze na nju i dobro je, dobro je. Ja sam bio za... U stvari, ja sam uvijek za ono što ona odluči. Ona je odlučivala da kad je trebalo da se vrati, pa je čula da to nije zgodno, da, ne znam, država nešto nije baš voljna da se vraćaju ljudi. I tako je nekako odlučila da ostane. I evo, sad se nadam da ovo neće baš toliko dugo potrajati. Ako bude potrajalo, onda će tata da ide po njoj.
Dobro, i to je dobar plan, da ti kažem. Ako ti bude trebala neka pomoć, možda dobar šofer sa iskustvom, i ja sam tu ovaj... Pa, treba će mi i ovi kapetani brodova. Imam i to, nema ništa da brineš. Vidi, moj burazer je skiper i pilot. I ja imam dozvolu za mali čamac i vozim dobro kola. Pa, brate, ima da napravimo tu invaziju, veruj mi na reč. Ima da izvučemo odande. Kaži mi, tebi sigurno nije teško pala ova izolacija, jer si već neko vreme svojevoljno izolovan od naroda, što i nije tako loša odluka. Čuo sam da je od tebe krenuo i ovaj trend ostani u pidžami, da si ti to patentirao. Da li si i dalje ostao pri tome i da li si planirao da pomogneš u akciji Ostani kod kuće, ili je to slučajno se potrefilo? Tako? To su sve ovi paparaci, oni, znaš. Ovi paparaci ono, na svakom koraku i ovaj... I eto, nekad su samo malobrojni ljudi imali fotoaparate, sad ih imaju svi. Nešto imaju fotoaparate, nego imaju svo znanje sveta u džepu. Da, to je tek ozbiljan problem, ja da ti kažem. To je njihovo znanje koje nikad nije dobro usmereno. Malo te zdravstvena situacija odvojila od glume. Kakva je situacija po tom pitanju? Jesi mi dobar? To je u stvari ono ljudsko pitanje. Dobro je to sve, ono, čak smo se pripremali da snimamo jednu lepu seriju o našim junacima sa Košara. Međutim, to je, eto, kao i sve drugo stalo. Vidjet ćemo šta će biti sa tim. A ono jedino što znam i što je izvesno, to je da ne znam kog datuma, ja mislim 25. ili tako nešto, počinje da se emituje na RTS-u nova serija Švindler. Aha. Eto, to je nešto što će biti prikazano sad u ovim vremenima. Ja ne znam, nemam pojma. Ne znam, možda i nije to loše. Sve to nekako bi trebalo da bude da probamo da živimo kao da živimo poslednje dane. Tako bi lepo bilo, onda bi se opet radovali život. Tako bi trebalo i da nastavimo posle ovoga. Pa dobro, mnogi misle da će ovo zauvek da nas promeni, i to vrlo verovatno na bolje, ukoliko smo imali neke kvalitete da se poboljšamo. Pa ja mislim da bi osnovna i najveća promena bila, najbolja promena bila to da ljudi prekinu da glume, ako im to nije posao već. Tako da, i ako glume, ako baš moraju da glume, onda neka izaberu neki pozitivan lik. Neki igraju komediju. Neka budu neki vedar lik, dobar. Da, da, da. To je dobra preporuka. Kaži mi, je li Branka sa tobom i da li je još uvijek onako lepa? Branka mora da bude lepa, jer ona je to odavno dobila kao zadatak i ona se pridržava. Ona je disciplinovana. Disciplinovana je, da. Neću više da te gušim. Za kraj svakog mog sagovornika pitam da li može da preporuči neku knjigu, film ili seriju. Naravno, ljudi treba da gledaju i čitaju ono što njima odgovara, ali uvek je koristan savjet od nekoga koji je toliko čitao u svom životu. Pa evo, ja se uvek vraćam nekim knjigama i uvek me one ponovo najviše oduševe. Poslednje vreme nešto najviše je bilo od nove neke literature. To je bio Saramago. To je jedan portugalski pisac izvanredan i to je pisac koga mogu da preporučim svima, inače je i Nobelovac, ne zbog toga naravno, nego je sjajan. A ono što bi sad mogao preporučim onako u prvom trenutku, to je Don Kihot uvek, i to je Dostojevski uvek, i to je Bulgakov Majstor i Margarita, i to je naš Vladeta Jerotić u svakom trenutku isto. A ovo bi najviše preporučio. Evo, sad ću da okrenem kadar. Ajde, ajde. Jo, i tata bi, sine, i tata bi.
Potpuno te razumem, da, potpuno te razumem. Ja mislim se ti nećeš vraćati odatle kad sve ovo prođe. Ja mogu samo ovde da se vraćam. To je dobro. Si gledao predstavu jugoslovenskog dramskog, gledao sam Bure Baruta pre neki dan. Potpuni spektakl, oni najveće hitove puštaju na YouTube-u, mogu live da se gledaju. Da li si možda stigao da pogledaš? Jeste, Branka je nešto uspela preko ovog njenog pametnog telefona da organizuje i malo sam gledao, ali znate kako, to nikad pozorište ne može baš da bude taj neki doživljaj i tako, ali je dobro da ljudi vide kakve su predstave postojale i šta se to radilo za vreme najvećih tih nekih naših problema. Tad je cvetalo pozorište. Nažalost, ja ne bih želeo da to tako bude pravilo, ali stvarno smo nekad imali pozorište jedno od najjačih u Evropi, sigurno. Ja mislim da smo i dalje tu na tom nivou, samo bi uspeli smo čak, čini mi se, da postignemo da pozorište cveta i bez da država bude u tolikom problemu kao 90. godine. Tako da, iskreno, mnogo ti hvala što si odvojio vreme da budeš gost u mojoj emisiji danas. Želim ti svako dobro, želim ti dobro zdravlje. Ako sreteš negde onog Vrača, pozdravi ga od svih nas. Mi čekamo nove mantre, jer ovo se bez njega neće preživeti. Ljubi Branku, pozdravi dete i kad sve ovo prođe, ja ću da te pozovem da ti banem tu u goste preko dana, popijem jednu rakicu da gledam u livadu malo. Može. Eto. Hvala i vama i zdravi bil. Svako dobro, ljubimo te. Ćao. Ostanite sa nama, dolaze komičari. Dobro, gospodo, dobreče, dobrodošli. Zato što ne smeš ako ga zavrneš na nazad, onda uneseš unutra. Ja znam, jasno. Razumete me. Predlažem da igramo rečenice, ako ste spremni, delujete mi više nego spremno. Može? Može. Dobro, ali da bismo igrali rečenice, da bi igra bila regularna, neophodno je da Željko Mitrović unese mikrofon. I zato sada, Željko Mitrović unosi mikrofon! Hvala, Žeks. Kako ide formula smrtnosti? Sve u redu. Dobro. Dobro. Gospodo, prve rečenice koje igramo su rečenice koje možeš reći na pinku, ali ne i tokom seksa. Ako uopšte postoji razlika, dakle, može na pinku, ali ne i tokom seksa. Pre ulaska da te prvo testiramo. Može na pinku, ali ne i tokom seksa. Ušto mi nedostaju tetka i kepec. Može na pinku, ali ne i tokom seksa. Tu jeva te, sarapa me skroz iz prskolje. Ovo je puj. Može na pinku, ali ne i tokom seksa. Predsednik Vučić ima prioritet. O, da. Šefe, kome danas ljubimo dupe? Može na pinku, ali ne i tokom seksa. A fašista Obradović ponovo pokušava da uđe na zadnja vrata. Može na pinku, ali ne i tokom seksa. Pajkiću, ti si sada veliki dečko. Možeš reći na pinku, ali ne i tokom seksa. Ok, stavi masku, naočare, rukavice, spusti vizir, ja sam spreman. Može na pinku, ali ne i tokom seksa. I, kaži mi, zašto ste raskinuli ti, Strugar? Može na pinku, ali ne i tokom seksa. Kad otvorim oči, prvo vidim sarapu. Može na pinku, ali ne i tokom seksa. A sada Ana Brnabić. To može. Nedelja veče znači šešelj. Možeš reći na pinku, ali ne i tokom seksa. Pinkove zvezdice kidaju. Može na pinku, ali ne i tokom seksa. Ma prošli put Lukas bio razvaljen. Može na pinku, ali ne i tokom seksa. A šta ti je ovo? Idi ko Željka da ti to pogleda. Prošli put Vulin imao belu fleku preko usta. Možeš reći na pinku, ali ne i tokom seksa. Primit će vas gospodin Mitrović.
Može na Pinku, ali ne i tokom seksa. E, ovo je bebe show. Bebe show. A da snimimo i Šešelja i Čanka. Ča-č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 a-
može? Evo, vidjet ćemo fotku. A pitanje je o čemu razmišlja ministar Vulin? Dakle, o čemu razmišlja ministar Vulin? Koji sam moj stavio masku kad mi na košulji piše ko sam? O čemu razmišlja ministar Vulin? Da li da šaljem krevet u Šabac? Moću, bre, boli me k***c. O čemu razmišlja ministar Vulin? Čoveč, ovo je sve ono o čemu sam sanjao, samo što sam obučen. O čemu razmišlja ministar Vulin? Vuline, reci Vuline, si ti mene stidiš? Ma ne, ne, samo sam stavio masku da nas ne vide zajedno. O čemu razmišlja ministar Vulin? A preruki. Valjda se tetka na vreme izolovala. O čemu razmišlja ministar Vulin? Ako predsednik kaže da nema Twitter, a neko na Twitteru se predstavlja kao Vučić, izgleda da nismo jedini kojih ima više. O čemu razmišlja ministar Vulin? Jebate, zaboravio sam Žeksovu teoriju smrtnosti. Valjda neće zvati danas da propituju. O čemu razmišlja ministar Vulin? Da li je ova Brnabićka od uvek znala ili je eksperimentisala na koleđu? O čemu razmišlja ministar Vulin? Ok, ako me nešto pitaju sa osuđenim, nisam ni u kakvom srodstvu. Da li sad izgledam kao da razmišljam nešto? O čemu razmišlja ministar Vulin? O čemu razmišlja ministar Vulin na ovoj fotografiji? Maslinasta zelena, to me podsjeća. Kako su to bile zajebane dve nedelje. O čemu razmišlja ministar Vulin? Jeba mater, nije bila loša ona Jovanjica. Može. O čemu razmišlja ministar Vulin? I posle toga. Znači ovo me služe uši. O čemu razmišlja ministar Vulin na fotografiji? Idemo, gospodo. Kažu da će se stanje normalizovati u julu. Ja sam već bio u julu, nisam bio normalan. O čemu razmišlja ministar Vulin na ovoj fotografiji, gospodo? Jebeni civili, vidi na šta liče. O čemu razmišlja ministar Vulin na ovoj fotografiji? Au, ali se ovde nešto osjeća. Aha, meni iz usta, okej. O čemu razmišlja ministar Vulin na ovoj fotografiji? Što na mene brnjicu? Dobro, sviran kraj, dok su stvari relativno uvinkli. Da bi igra ostala regularna, neophodno je da Željko Mitrović iznese mikrofon i zato sada Željko Mitrović iznosi mikrofon! Šta bi moglo da vam prija u ovim danima izolacije bolje nego bajka? Zato predlažem da sada čujete jednu duhovitu fikciju ovih mladih i ne baš talentovanih momaka u studiju. Bajka. Vreme je za večerašnju bajku. Mnogo mi se dopalo, Bane, ovo kako je krenuo aplauz. Ajmo ljudi ko može. I ovo, boga mi od njih osmora, moglo je petoro. Kome nije teško. Gospodo, igramo bajku. Publike nema da vam izabere temu i dok je to tako, birat ću vam ja temu. Tako da, recimo, predlažem da večerašnja tema bude Željko Mitrović i čarobni vizir. Da li ima dobrovoljaca? Prošlog ponedeljka kada je... Ubica bajke, počni ti. Okej. Prošlog ponedeljka Željko Mitrović ulazi u svoju televiziju i kaže što bi ovo voleo bolje da vidim. I neko mu tamo, portir, kaže izvolite ovo, o veliki Željko. I on stavi onaj nešto na glavu i čuje se. On skine ono, tišina. On opet ono se čuje.
sad malo u terci. Kaže, šta se ovo dešava? Kaže, to je... Kaže, to je magični vizir. Stavite ga slobodno, on stavi i kaže, it's morphin time. I... I kaže, wow, što sada dobro vidimo. Može se reći da vizima. Što je vizir? A od nekud se pojavi i mali Pajkić i kaže, papi power! Kaže, nije to taj crtan, idemo dalje. Kaže, gde ćemo da idemo dalje? I on ovako, sa onom vizinom, kaže ovako, vup, i kaže, ej, Pajkiću, sve pink, čoveče, ovo je ekstra, dođi probaj. I priđe, i kako mu je prišao, ovako, poljubi ga slučajno. Ispod vizira. I od tog momenta ovaj počne da mu se obraća sa veliki viziru. Šta možemo uraditi za vas? Kaže, ništa. Ništa, ovaj poljubac je bio više nego dovoljno. Ali šta ja mogu da uradim za vas? Jer ja sa ovim vizirom mogu da vidim sve frekvencije i mogu da izlečim ovaj svet. Ovaj svet. I ono što je najbitnije, šta vi možete da uradite za mene, da svima pričate o mojoj formuli smrtnosti. Jer sada sa vizirom ja sam vizionar. I ostane tako ukočen. Ukočen i kaže, ja ću biti daska za peglanje danas. I oni kažu, Željko, je li vam dobro? Kaže Željko, očigledno ne. Je li ima neko nešto možda kod sebe? Kažu ovi, nemamo ništa, ali idi kod Sarape. On prska na sve strane, verovatno ima svega. I on ode kod Sarape i Sarapa kaže... Ovi kaže, ja upalo mi u oči, daj mi malo vizin. A? Reče Željko Mitrović. Zar ne vidiš da sam vizionar? A kaže mu Sarapa, pa evo vidim vizir, mislio sam da si vizigot. Šta reče, da si? Kaže... Kaže, ne znam, pijen sam. I imaš to kao za varenje, rekao, daj da varimo kad smo već... I onda... Rubrika stigla nam je pošta. Iskreno se nadam da vam je ovo veče bilo prijatno. Kao što možete da vidite, izolacija je, svi smo kod kuća, virusa je sve manje, nas je sve više, tako da idemo lagano ka pobedi. Dok pobeda ne stigne, mi ćemo se i dalje zabavljati ponedjeljkom i petkom u 22 na Novoj. Sljedeća epizoda, ponedjeljak 22, 4 po muškarca, Nova S, lako noć, prijatno.